Dragi naš Ljubo Aleksiće, mi smo čuli da vi niste ciganin, a šta se vi onda kako niste ciganin, molim vas, lepo? Ujevo te upecali mu laž. Izvinite, malo sam danas pošmrkala. Kažite nam sad istinu, ili ste ciganin ili niste? Ma da, ja sam pravi ciganin, pravi. Pa što ste onda rekli da niste ciganin? Što se stidite svoje nacije? Šta vam to znači? Nije valjda da se toliko stidite svoje nacije? Pa znate. Da, nije lako kad je čovjek najveći, najteži, najgori ciganin na ovom svetu. Šta da vam kažem sad? Osim da sam najgori ciganin. Jedini što koji je gori ciganin ružniji od mene, to je Zvonko Demirović. I niko drugi. Jebi ga sad što... Sam rekao da nisam ciganin, oprostite mi. Jebi ga, jebo me ovaj Đole i ova Vesna isto, znam da su me one prcali. Ali šta ću, nema veze. Šta sad da radim? Nije bitno šta, ko, ja sam ciganin pa sam ciganin. Šta sad hoćete od mene? Jebi ga, šta sad? Puste me na miru i pušte mi kurac. Šta kad se svi non stop ovdje jebemo jednog drugog? Znači, to je sve jednostavno isto. Ujebote Vesna, zar ovaj morao da kaže da smo se jebali svi u trojku? Da, šta? Hoćeš možda i ti da se karaš s nama, šta sad, nije opasno? Pa i ja bi da se karam sa vama ako može, ja bi da taj grupni seks. Ja to isto volim ko vi, malo usta da guzem da farbam zube sa svoj crni kurac. A izvinite jedno pitanje, izvinite. Jel bi mogla ja da se uključim u taj seks? Pa možeš lutko naravno ako čeka Ljube, samo dođi i ja ću ti pokažem. To će biti, znači, ciganinje, ali najžešće. Podao.